Ćao i dobrodošli u novi video, poslednji za ovu godinu ili prvi za 2020. Danas je, čini mi se, 29. da jeste, i nisam sigurna da li ću stići večeras da ga izmontiram, zato kažem nisam sigurna da li će biti poslednji ili prvi. U svakom slučaju, dobrodošli na moj kanal, hvala vam što ste tu, skoro već nepune dve godine. Jako sam srećna zbog toga. Ovaj video, odnosno u ovom videu, iskoristit ću priliku da vam se zahvalim na svemu. Bilo je nekoliko nagrađivanja u toku decembra na Instagramu. Bila su tri nagrađivanja, tri nedelje. Ove nedelje nisam uspela da organizujem ni jedan. U svakom slučaju, u toku ovog videa očekuje vas poklončić i objasnit ću vam sve malo kasnije. Htjela sam da napravim jedan video u kojima ću napraviti kao neku retrospektivu prethodne godine i u kojem bih voljela da podelim sa vama moj način planiranja naredne godine. Iz razloga što nekako u životu, iako ne ide često sve po planu, vrlo je važno negde biti organizovan kako bi se neke stvari završile, a svi mi imamo gomilu i obaveze i svega drugog. Tako da, iz tog razloga. Često razmišljam zašto se opterećujemo tim samim krajem godine i uvek večito imamo neki pritisak, počevši od same te žurke gde ići za doček nove godine, do toga šta smo stvarili u prethodnoj godini, šta nismo, šta nas sve čeka. Opterećujemo se toliko tim novogodišnjim željama i planovima, a razlika između 31. decembra i 1. januara je zapravo jedna noć, ista kao i sve druge noći. Osim tog društvenog pritiska koji nam zapravo stvara zaista taj pritisak, kao da to treba proslaviti nekako i da prosto da treba proslaviti kao staru godinu lepo i optimistično i isto tako dočekati novu. Svake godine, poslednjih pa sigurno 10 godina, ako ne malo i jače, svake godine radim istu stvar u smislu pravim neke planove za narednu godinu. Ceo decembar se preispitujem, onda šta sam uradila, pregledam planove koje sam imala, planove, želje, čestitke, pozdrave i tako dalje. Pregledam sve to i onda mislim šta je to što bih voljela da promenim ili zadržim u narednoj godini. Gde sam na svim aspektima života, privatno, poslovno i psihički, naravno, također, što je jako bitna stavka. Da li sam ove godine zahvalnija nego prethodne godine? Da li se manje forsiram nego prethodne godine? Sve su to neka pitanja koja ponavljam sebi. E sad, to može nekome zvučati glupo, u smislu svako ima neke svoje želje na dnevnom nivou u glavi i vrlo lako ispunjava neke svoje obaveze. Svi smo mi različiti i zato je normalno da imamo tako neke različite planove. Međutim, ja volim da pogledam te želje u smislu kao neke analize moje godine. Šta sam uradila, šta bih voljela da uradim, iz razloga što za neki bilo kakav napredak smatram da je to skroz ok. Pustim svoj mozak da misli i tako mi dospevaju razne ideje. Na mom spisku se nalazi zaista dosta toga, veće manje želje, s godinama se to menjalo. Imamo one standardne želje, ja verujem da ih svi imamo, to su zdravlje za našu porodicu, za naše prijatelje, za same sebe. Kada izuzmemo te, da kažem, osnovne standardne, normalne želje, sve su normalne, ali ove su onako, da kažem, svi to negde želimo, ono kao mir u svetu, da, svi to želimo. Ali nekako gledam privatno, poslovno, gde sam sada, šta sam ostvarila, kroz posao negde, koliko sam napredovala, šta bih voljela da promenim, koliko sam, da li mi se promenio možda obim zarade, da li sarađujem sa kim bih voljela da sarađujem. Vi znate da ja imam i svoj posao, imam i ovaj posao, nekako uvek ima tu dosta toga da preispitam. Kad je posao u pitanju, sad sam se setila, pre nekoliko godina kad sam se ja zaposlila, sada već pa dobrih 8,5 godina,
u istoj firmi gdje sam i dalje, onda sam imala jednu želju, a to je da putujem 5 puta godišnje. Jako, u tom momentu mi to zvučalo jako puno, međutim, ja sam to ostvarila. Ne samo da sam ostvarila, ja sam to premašila. To je bilo 8 do 10 putovanja godišnje, produženih vikenda, onako. Generalno, sad kad pomislite možda koliko to ja slobodnih dana imam, znači ako je Sretenje, uzimam Sretenje i koji još radni dan, a ako je 1. maj, ja tu uzmem još koji dan. Znači, ja sam toliko bila dobro organizovana da sam onako imala to da razvučem i da to bude. Naravno, ne može to u svakoj firmi. Mnogo je lep taj osjećaj da sam sama sebi mogla to da priuštim. Bez obzira koliko sam ranije pre toga putovala, definitivno nisam ovoliko, mnogo, mnogo manje sam putovala. I sam taj osjećaj kada počnete da radite pa ste vi samostalni, a meni je uvijek bilo, ja znam da nam nisu svima želje iste, ali meni recimo želja bila da budem vrlo samostalna, što i jesam, već dobar niz godina, i što nekako zaista je poseban osjećaj kada sebe možete da počastite što putovanjima, što nekim drugim stvarima. I baš iz tog razloga uvijek sam imala i više poslova, uvijek sam ja tu isprobavala svašta nešto, od čega bih mogla zaradim, nešto čemu ću da uživam, i uvijek se tu smenjivalo dosta toga, dosta novih stvari sam isprobavala i relativno sam dobro, mogu da kažem, ovako plivala u svim poslovima koji su mi u početku bili vrlo nepoznati. Pravljenje te liste želja zapravo vam pomaže da mislite o tome šta biste voljeli, odnosno da naterate svoj mozak da se oslobodi, da prestane da se boji, da se ustručava, da se ograničava, da mu date priliku za bolje i više. Samim tim kad krenete da mislite o nečemu što biste želeli, onda dolazi ta druga stvar, kada napravite tu neku listu kroz mjesece, vi to možete da analizirate, da se vraćate. Samim tim vi držite fokus na tome. Podsjećate sami sebe šta ste to zacrtali krajem godine ili početkom nove godine i šta je to što biste voljeli, želeli da uradite. Neko to radi, neko je vrlo onako samoinicijativan i vrlo onako jak, emocionalno i prosto nekako ide. Samo ide. Nekom je ipak potrebno malo više da se podsjeti, da se oslobodi, da se prepusti. Meni je poznat taj osjećaj, jer sam recimo, ključujući ovo što sada radim, ja sam se jako bojala toga. Ne pitajte me ono konkretan razlog, jer ne znam šta bih vam rekla na to. Ne mogu sad da kažem, je bojala sam se zbog ovog ili onog razloga, ali negde je postao neki strah čim sam ja to jako dugo želela, a prosto nisam to uradila do, pa evo, kanalima nepunih 2 godine. Branila sam sebi iz milion razloga. Ovaj posao je još uvijek negde umalovažavan kod velike većine ljudi i verovatno je tu u mojoj glavi bilo, radim posao koji radim, radim u stranoj firmi, sarađujem sa dosta ljudi me poznaje iz tog posla i prosto mi je onako bilo, hoću li moći da sklopim da to budem ja u ovom poslu i ja u onom poslu, podeljena ličnost, s obzirom da su potpuno različiti poslovi. Onda je tu bio i onaj moment kako će reagovati moji prijatelji, moja porodica, znate, bez obzira koliko vas ljudi neki vole i žele vam najbolje, često ćete čuti i kako su i oni sami skeptični, prosto i njima je možda ovo negde nepoznato i onako hteli bi da vas motivišu, ali prosto onako, znate, vi vidite u njihovim pogledima kao, pa okej, znaš, probaj. A pritom ni sami ne veruju u to. Sve to što vi čitate iz njihovog posloga, iz njihovog pogleda, vas onako dodatno negde demorališe u smislu da li je ovo prava stvar koju ja radim. Ja sad govorim više vezano za poslovno, ali je privatno ista stvar da uradite nešto što niste, nešto što biste želeli, da se rešite nekih starih loših navika, a verujem da ih svi negde imamo. To je zaista, zaista teško. E, zato me ovo podsjeća na to. Ja sam već listu napravila negde početkom decembra novu, međutim danas sam ceo dan onako da kažem odmarala, pokušavala sam da smislim šta bih vam rekla. I pomislila sam samo jednu stvar, u narednoj godini voljela bih da imam više vremena. Više vremena.
nisam razmišljala kako bih ga potrošila. Razmišljala sam samo, voljela bih da imam više vremena. Da li da ga ispunim sa porodicom, prijateljima, nekim šetnjama, putovanjima, nije ni bitno, ali samo više vremena, jer je ova godina posvećena velikoj jurnjavi. Velikoj, velikoj jurnjavi, to su poslovi sa svih strana. Rezultati jesu dobri, rezultati će biti još bolji u ovoj godini. Sprema mi se nešto zaista veliko, mislim, ne sprema se, ja spremam. Radim na tome već duži vremenski period. U momentu, reći ću vam za koji mjesec o čemu se radi, kad ostvarim to, smatram da sam ostvarila nešto najveće do sada u ovom momentu za sebe lično. I nekako to će biti neko moje najveće dostignuće do sada. Tako da sve ovo što sam se namučila, što sam radila toliko poslova istovremeno, neprospavanih noći, nervoze, stresa, svega, ipak ima svoj rezultat. I bitno je kad radite nešto da znate zašto to radite i kad nešto košta u smislu vašeg vremena, a vreme je neprocenjivo. Neprocenjivo. Ja ne znam šta bih prosto mogla da uporedim sa vrednošću vremena. Novac to nije sigurno. Prosto, tu je mnogo veći neki ishod, rezultati u različitim aspektima. I znate negde šta je interesantno kad uplovite u nešto novo? Najteži je taj moment početka. Definitivno. Mislim, kad počnete nešto, onda shvatite da ste vi odradili veliki deo posla. Usudili ste se, započeli ste i kako bih vam rekla, kada počnete nešto novo da radite, ideje dolaze. Javlja se ta neka kreativnost u vašoj glavi. Javljaju se nove ideje, pojavljuju se novi ljudi. Oni vam daju neke ideje. Ljudi su sjajni, ima stvarno sjajnih ljudi koji će vam pomoći, koji će vas uputiti. Nemojte se ustručavati da pitate, nemojte se ustručavati da tražite pomoć. Time vi širite vaše vidike. U tome je čar, krećete se stvarno dosta, upoznajete nove ljude, razvijate se, mnogo je to važno, razvijati se u svakom pogledu, privatno, poslovno, mentalno. Nije to važno samo danas, to je bilo važno uvek. Recimo, neke želje koje sam ostvarila u ovoj godini, ajde da krenem privatno, to ću vam reći uskoro o čemu se radi, ali i privatno, taj moment nekako sam zadovoljnija, da sam zaista zadovoljnija, da osjećam to prosto, sam nekako ispunjenija. Bez obzira koliko budem nervozna i sve, na kraju dana sam ipak ispunjena, bez obzira na sav umor i sve. Znači, krenite od malih stvari. Ono kao, ja znam da svi mi onako negde na početku nove godine, e, sad ću da vežbam, to je kao ponedeljak svaki, sad ću da vežbam, sad ću da redikujem ishranu, sad ću ovo, sad ću ono i milion stvari i onda se ništa ne uradi. Ili smatramo da moramo nešto. Ne moramo. Ne moramo. To što radimo, radimo isključivo zbog nas. Da li naše telo to želi, da li mi to želimo iz nekog razloga, to je bitno. Neke od mojih želja su bile da počnem možda da zarađujem od ovog posla. I jesam, ostvarila sam neke lepe saradnje na koje sam zaista ponosna. Ponosna sam u smislu, nisam nikoga vukla za rukav, ja sam ta i ta, pogledajte moj kanal, nego su prosto te saradnje došle nekako nekim sličnim senzibilitetom, nekim sličnim možda vrednostima, pogledima na određene stvari. I zaista sam na to jako ponosna, jako, jako. Vas ovdje ima subscribe-ovano na kanal 13.000, preko 13.000, na Instagramu 8.500, ne, blizu 9. Hvala vam. Hvala vam što vas ima toliko. Jedan video je moj preko pola miliona, imam jedan preko 200.000. Videi su gledani. Hvala vam na tome, na svoj ljubavi, na lijepim komentarima. Fokusirat ću se samo na ono lepo, iz razloga što ne želim da ostavim prostora, uvek ima svega, u svakom poslu ima svega. Ja želim da se fokusiram na ono dobro. Dalje, šta sam još uspjela? Spletom nekih zdravstvenih okolnosti, ali ne ništa toliko strašno, ipak sam istrajala nešto što sam mislila da nema šansa ću istrajati. 2 mjeseca bez slatkiša. Pritom sam uradila i onaj detoks koji sam
spominjala u nekom videu, što sam tek mislila nema šanse da ću ja to uraditi, nema teoretske sile. I uspela sam. Za mene je to zaista neverovatan osjećaj. Počela sam bila opet u julu ili u avgustu, negde da ustajem u 6 ujutro, vratila sam se trčanju i praktikovala to, čini mi se možda do novembra, sad ne mogu da se setim, ali u momentu kad je počeo mrak ranije da pada, e tu sam prestala, zbog toga i zato što je bilo hladno. Vratila sam se na jogu, posle nekoliko godina. Joga je jedna sjajna stvar za telo koja jako prija, odnosno te vežbe jako prijaju u mom telu koje po ceo dan sedi, ja sedim za računarom na poslu, ja montiram videe po nekoliko sati, moje sedenje, nepravilno sedenje nekad možda bude i po 12 sati dnevno, s obzirom na to, joga je... Upoznala sam jako puno dragih ljudi, jako puno divnih, dragih ljudi. I znate šta mi se desilo ove godine? Toliko ljudi je pitalo da li mi treba pomoć u nečemu. Uglavnom je bilo poslovno, ali prosto ljudi žele da pomognu i dobri su. Ima strašno dobrih ljudi, već sam to sad spomenula u videu, sad se ponavlja možda. To je neka povratna informacija meni, da radim nešto dobro. Tako da, ne bih vas davila zaista više. Želim vam sve najlepše u novoj godini, da uživate u praznicima, da se dobro odmorite, psihički i fizički pripremite za godinu koja sleduje, da uživate u zimskim čarolijama, da nam malo padne sneg, da se zabavimo, ko voli sneg, ko ne voli. I s obzirom da sam rekla da ću vam pokloniti nešto, sad ću samo da uzmem kesicu i da vam kažem šta sam pripremila. Želja za ovim poklanjanjem nečega nastala je iz razloga što želim da vam se prvenstveno zahvalim, a sa druge strane želim da poklonim proizvode koje iz nekog razloga ne koristim. Da li što sam ih dobila, da li sam ih kupila, neki su isprobani, neki su korišćeni, neki su potpuno novi i bez, rekla sam na Instagramu, ne želim nikog da uvredim kao tako, prosto ljudima se dopala ideja kad sam pitala na Instagramu i dve devojke su izdobile poklon, sutra treba da pošaljem trećoj devojci. I evo, nekog četvrtog ću obradovati ovde. Znači, ovde imam neke nove i polovne proizvode, mi se ružno je reći tako, ali prosto ja ne mogu da iskoristim sve što imam, nešto mogu da poklonim, tako da nadam se da ću obradovati nekoga. Za početak imam dve Revolution palete koje sam dobila. Ja mislim da ni jedna od ovih paleta nije korišćena. Potom imam Organic Shop Vanilla Butter, prosto mi nešto ne odgovara, ja sam ga kupila, ne odgovara mi. Maybelline Fit Me puder, ove pudere sam delila već dosta. Zatim Maybelline Tattoo, ovo je gel za obrve. Potom Catrice rumenilo, Sephora i Alverde pojedinačne senke. Potom NYX-ov pudar u prahu za setovanje. Potom Revolution Heart ovaj highlighter. Ovako, iznijansirani, što je sjajno jer može da bude i highlighter i rumenilo. Potom, samo da vidim, imam ovde lip kit Revolutionov. Unutra su sjaj, tečni mat ruž, odnosno i olovka za usne. Potom imam jednu četkicu, ovo je contour brush, vidjet ćete. Zatim paletica sa korektorima, ovo je bukvalno jednom ili dva put korišćeno. Zatim imam Revolution crveni karmin, Revolution korektor i Catrice jedan sjaj
ili ruž za usne, onako jedna malo neobičnija boja. I poklanjam jednu paletu za konturisanje Sedona, koju sam ja poručivala svojevremeno iz Amerike, koju ne znam da li sam ikad i koristila, možda svega nekoliko puta, još uvijek ima i zaštitnu foliju, obrisat ću je naravno. I ona sadrži proizvode za konturisanje, setovanje i rumenila. Da biste učestvovali u ovom nagrađivanju, potrebno je da ostavite komentar. A komentar neka bude na pitanje zašto pratite moj kanal. Mislim da mi je ovo najbolji odgovor u smislu da vidim zašto ga pratite, kako bih znala i ja šta da radim u narednoj godini. Ljubim vas puno, sve najbolje još jednom i vidimo se uskoro vrlo, vrlo brzo sa jednim novim interesantnim videom. Ćao!